Anasını da yapıyor. Da ne bilsin ne veće komisiju studenta sa ovom nacionalnom temu. Dobro. Da. To se nosilo, znam ja zbog čega, znaš ti odlično zbog čega. Ne, to sam čuo da si rekao da si nema materijala. Da. Dobro. Znači samo zbog toga sam rekao da sam rekao da sam rekao. Zato što neki čovjek koji je ovdje 4 mjeseca, koji broji svakog dana, svake nedelje, pusto nakupio, kada je on to više nema, jer on izgleda do džabe. Ja sam ovdje dobio svoju nagradu. Sve jedno, ti u 7 dana 64 puta pomenuš kako ćeš da odeš kući. A ti shvataš da si ti jedina stvar koja mene drži ovdje? Da pa i meni ti, šta, to je nešto što nešto novo ne razumem. Ti kad kažeš da ti si ide kući... Ja kažem ti... da ne bi nikad otišao u tebe. Isto, ja to isto kažem. Za stolom si rekao drugačiji, svi su to čuli, pogledali u mene. Šta? Kad si rekao malo pre... Ja, niko, ja niko, bi sad... rekao sam, nisam rekao glas, rekao sam Milan ovako. Čuli su svi, ja, bitno je da sam ja čula. Dobro, i? Ja sam čula. Dobri. U tom stadijumu kad ti ja cijel dan ne progovorim, ajde tako nešto kažeš. Ne. Izvini, šta ja mogu da pomislim? A to možeš sad da me napadaš, da bi opravdala svoju grešku, da napadaš mene. Dobro, neću ništa da te napadam, čutaću ti priče, ajde. Ne. Znači, to što se danas... Te, ja, znači, ne da sam u pravu za ovo danas. Nego sam 100.000% u pravu za ovo danas. Nije poenta ni čaj, ni kurac, ni palac. Znaš, poenta što si ti... u nekom trenutku toliko naivna da se ližeš sa ljudima koji... zbog kojih se priča neke stvari. Mnogo ružno na tebi, znaš. Da, i da, kako ćeš da me naučiš, ako ćeš da me okreneš lezi da ne pričaš sedam sa mnom, jel? To je rješenje. Tako ću naučiti da ne treba da budem više najem u životu. Tako? Da, sat vremena pre toga ti pričaš kako ne možeš da gledaš očima. Ne mogu. Ne njih, nikoga. Ne, sat vremena pre toga smo pričali o njima. Ne, ti ja sam rekla, ti si meni rekao za čaj si drbacio. Rekao si kao, ja kad sam dala rekao si kao ja kao, ja sam rekla, a dobro, koji šiša. Nisam rekao da neću dam čaj. Ne, čaj, nego si da, rekao si da te nervira, sam rekla. Nervira me kad progovore. Ja sam rekla dobro i meni i to je cijela konverzacija bila. Znači, pitao ništa nije na ovo da mene nerviraju. To znaju svi. To se vidi, pritom, ne oni, cijela kuća mene. Zbog kojeg se govori da si ti narkoman kada si se na Zlatiboru drugirao ili šta već. Čovjek koji je rekao, koji je odirao to tebe, može bukvalno da pojebe ko kad hoće. I ti na kraju, ja ustanem za tim stolom i izvrištim, izurlam, izderem se, mene isprozivaju. Najgluplje moguće reči mi kažu. Jesi to radio tako da se ne, ukačao? Ne, ali ti se spiš, ja ti mene zajebavaš malo, a? A možeš ja malo da piš? Ne mogu da malo pišem, jer ti ne razumeš šta ti ja govorim. Hoćeš malo da sačekaš i da pokušaš da razumeš ovo što ja govorim, a? Znači ja tebi ne pregovaram, ja sam to radio srcem. Kao što sve radim srcem. I ako kažem sada sam ustao u nedelju tebi da bi bila na redu za nokte, ne kažem ti sad da bi ti prigovorio. Nego ti kažem da bi te podsjetio koliko ti meni značiš, da sam to radio srcem, a ne da bi ti prigovorio. Znači ja nisam to radio da bi nešto za uzvrat dobio, kapiraš? Čekaj da mi svađamo. To alo, ovo je, veruj mi, najkrupnija stvar od kojeg smo se mi posvađali. Veruj mi, znači danas se osjećao kao govno jedno. Evo, kao govno jedno. Znači ja ustajem, branim te, ja... izdrkao sam njega tu, bio sam pa, došao do situaciju da ga išamaram, evo, veruj mi. Da ga išamaram, znaš? Evo, majke mi ti kaže. Znači, to je prvi put da sam došao u takvu situaciju. Zato što je isprozivao tebe da može da te... Dobro, ono... Ja ti on piše izvinio, ti se ti se rekao ok. Ne, ja sam rekao... Ne. Šta? Šta ne, nisi to radio. Čekaj, ja treba prihvatim izvinjeta. Ne, rekao si ok, znači da si toliko bio ljut. Ti bi rekao, alo, ba, ja isklonim iz Sočiju. Ja sam rekao, ok, u redu, ne zanima me to, samo neću više pričati. Dobro, ajde, ja sam vidim. A ti ovdje znaš kao da sam ja kulturan, da ja znam... Pa ja sam... Čekaj. Ja sam kulturan! Aj ponovi to što si rekla sad, aj molim te. Sad mi je tek doplo do mozga što si rekla, aj ponovi to što si rekla. Pa znači, da si toliko bio ljut na njega. Ne bi tako odreagovalo. On je posle 2 sata prišao meni. Dobro, kada sam okay. Se ja ovladio, u tom trenutku okay, je prišao... Ja ti kažem, ja, ja isto mislim da sam ja kulturna ako sam dala čaj njoj i rekla da meni odvoji moj deo, da ja sebi napravim čaj. Eto, i ja isto mislim da sam ja kulturna. Ne, ti si rekla ti skuvaju čaj. Rekla sam da odvoji moj deo da iskuva vodu koju ću ja napraviti čaj. Slušaj, nema da ako neko tebe isproziva da možete pojebe kad god poželi,
Nemoj da mu se obraćaš! Bože... Nije Bože, bre! 100.000% sam u pravu! Ako neko kaže da možete u kanali za ceo život, i zbog toga se pokrene priča o tebi, da si se jebala na Zlatiboru Strojicom, da si se jebala sa ovim klincom što je bio ovde, da se drogiraš, da ovo, da ono, pokrene se priča o tebi da možete pojebe ko kad hoće. Ti se njemu obraćaš, ovo! Jesi ti realna? I ti meni kažeš da mogu sada preskočiti moru što se tebe tiče, da ti neće biti žal, tako? Nisam rekla da neće biti žal. Nemoj mi sad još reći. Što se mene tiče, sad možeš da preskočiš ovo. Da, pa već ko toliko najavljuje, što uradi više? Hajde. Da, preskočiš moru, ja neću preskočiti do kraja ovoga. Da. Neću preskočiti. Znaš kada ću preskočiti? Ako produže reality, tad ću da preskočiti. Znači, istrpeo sam najgore ovde. A mogu da istrpim i ovakve gluposti. Ne mogu da istrpim to što si naivna, brate. Ne mogu da istrpim to što si... Može prekineš. ...glupala. A može prekineš da udaraš. Kakva crna Teodora, kakav crni anđelo. Meni si zamela što se piše da si moja ljubavica, koju te volim najviše na svetu. Piš se, meni ste mi ljubite, sa mnom mi se priča, da, sad meni si zamela. Zbog tebe se meni isto okrenuo život i o meni se napolju pišu svakakve stvari i tako se neki ljubav. Ja rekao zbog tebe. Da, ja sam rekao, da ti shvataš da sam, kad si sumnjala u moju ljubav i tako neki ljubav, sam ti rekao, ti zaboravljaš se meni da sam ja zbog tebe promenio cijel svoj život iz korene. Ti si rekao, ti skoro meni zameraš, pa meni, zbog tebe se o meni pišu i napolju sam tvoja ljubavnica, da sam ovakva, da sam onakva, da sam rasturačica brakova, da spajam s oživim muškarcima i si rekla si mi zamerila da se to piše. Mislim ti zamerila, da, to je istina, si. To je istina. Da, da, zamerila si mi. Dobro, zamerila. Zamerila si mi, da. I onda kad neko, kad se o tebi piše da se jebeš s kim stigneš, najveće neistine, najveće laži što postoje na svetu, najgnusnije laži što postoje na svetu, da se drogiraš, da možete ono, ko kad hoće, da je on mogao da te, kad god bi hteo. Meni se predstavljaš kao prijatelj, alo? Znači, meni se pre 3 meseca predstavljaš kao prijatelj, ti imaš mišljenje o mojoj devojci i pričaš mi kako ja budem s njom, a imaš mišljenje njoj kako ti mogu da imam, kako ti možeš nju da pojebiš kako hoćeš. Ti si moj prijatelj. Kako možeš da boraviš te stvari? Kako možeš da boraviš te stvari? Da ovo je meka, ga boli me. Prekini da udaraš više! E, nemoj da mi se vata za udare! Ja sam učutao. Ja da nisam ovog treba da razgovaram, ja ne bi ti se ni obratio kad si mi prišla. Bolje da mi se nisi bojete onako kako si... A ti meni govori, završili smo se za uvijek, za sve, ti si završio kao? Nisam, ja završio. Ja sam tebi rekao, završili smo, jesi ti rekao. A ti misliš da tebi ovo govori, te mrzim? Ti misliš da sebi, da bi se ovo koji iznervirao, da meni nije stalo do tebe? A? Ne. Da to misliš? Ne. Ako je nekome do nekoga stalo na ovom svijetu, stalo je meni do tebe. Ako ja dođem do tebe i hoću da pričam s tobom, ti se probudila, nisam gde se nalazi. Da, i pričamo, i ti sve moje priče pričaš Jacksonovo pesmi, si ti normalan, brate. Naišao čovjek i pitao me nešto. Naišao čovjek, boli me dupe. Pa jel? Zabole me dupe što je naišao. Dobro, ti sad, tebi je to alibi. Alo, to je nepoštovanje, ako sam ja usrala, došla da se izvini i da pričam s tobom lepo. Nisi došla da mi se izvini. Otkud ti nešto sam ja došla? Jesi ti baba vanka, da razumem. Pa nisi mi ništa rekao. Ne, nisam sila da ti kažem bilo šta, ali Jackson došao i sebe počeo pričao, pa ti si počeo pričaš s njim. Ja sam ustala i otišla. No, ja sam Jackson pogodio jednu rečenicu. Nemoj da lažeš, bre. Dve rečenice sam rekao što vemo. Pričao si s njim sve vreme. Nisi... Šta lupaš, on je pričao, ja sam okrenuo i slušao. Nemoj sad, nemoj sad da... Pa koja razlika slušati i pričati? Koja razlika? Ja sam im pored tebe ko kuća, neko ti pričaš, ne znaš od Jacksona. Kažeš njemu, ej, sad čekaj, bajte, samo ne završi, s njom, kažeš kaj meni pičeš. Dobro, čekaj, sam da on završi, ili mu neko da on završi, pa on je zasjao, pije kafu i priča s tom, bilo što da se časka. Ne, on je zasjao da bi pričao sa Milanom, samo je umeđu vremenu meni dobacio to, što se tiče pesme. Da nastavio da priča posle s Milanom. Znači, to je najmanji problem sad ovaj cijeli stvar. Jeste, najmanji problem, ali ja sam došla da pričam s tom. Dobro, to što si ustala posle 5 sekundi i otišla, to govori o tome koliko ti je stalo od toga. Znaš, nemoj da me napadaš za te gluposti, bre. Znači,
posle svega što sam ovde doživeo, svih ovih, znači, pojava, svih ovih situacija, napada, razlačenja, razapiranja, znači, priča o meni, o tebi, kakav sam ja čovjek, suđenja meni, kakav sam ja, kakav si ti. Ja sam doživao da se ja najviše iznerviram danas zbog ove situacije. Najviše od kad je zadruga počela. Jer se očekao da si ti pokenjala po mene, ne ispišala, pokenjala po mene. I ti onda kad se tako nešto desi, se ponašaš, ti posle mene prolazi, se ponašaš pre tebi, kada si mi neprijatelj. Što ti ponašaš prema mene? Alo, ti kako ti... Ti ne možeš da dođeš, da dozvoliš sebe da dođeš u tu situaciju da to uradiš. Ne možeš. Danas si uradila, u slučaju ćeš raditi tako nešto napolju, mnogo gore, što će imati mnogo veće posledice za tebe, kapiraš? Ovdje ima 35 ljudi. Od tih 35 troje možda koji mogu te u kanale. Napolju ima 100 miliona ljudi. Od tih 100 miliona ima 100 hiljada koji mogu te u kanale. Ne kažem da imaju povoda da te u kanale, da imaju materijal te u kanale, ali mogu da urade nešto što će tebe da u kanale. Kapiraš? A ja ako sam ovde uz tebe, protiv tih troje, desetoro ljudi, ja ću biti napolju uz tebe protiv 100 miliona ljudi. Kapiraš? I da te svi budu mrzeli, ja ću te volim. Kapiraš ti? Ne govoriš ti, ti sama kažeš me i niko ovde nije prijatelj. Pa ne možeš zbog nekog debila da se ispišaš po meni. Alo, jesi razmislio u jednom trenutku šta ti radiš? Ja rad to nagledam kao da se ja s tim ližem i družim. Ako sam nekada odvijel, da mi ne možeš da mu se obratiš, evo. Sad kaže, možeš mu se obratiš. E, okej. Okay. To nije nikakva ljubomora, boli me kurac, znači, ja sam nisak ovdje ne takmičen, nema tu ljubomore, trunka, ni sujete, trunka. Alo, ne možeš ja bre neko da govori takve gnusne gluposti, šta? Nemoj da udaraš. Ne udaram. Ne može, najgnusnije gluposti o tebi, najprljavije stvari o tebi da neko govori, da kleveta, da sere po tebi, jer ti su tražbe takve osobe, se posereš po meni. Ne može to se desiti, nikad u životu, ni ovdje, ni napolje.